Miloš Veljković je jedan od onih koji je odigrao obe utakmice u ovom septembarskom terminu na dve različite pozicije i sa dva različita rezultata. Mnogo znači ova pobjeda posle poraza od Mađarske? Da, sigurno da nije bilo lako. Igrali smo u četvrtak i sad opet, ali morali smo da dobijemo utakmicu. Znali smo da je vrlo bitno za nas i uspeli smo. Kontrolirali smo utakmicu i ušli smo u dobru utakmicu i drugo poluvreme smo možda mogli da damo još jedan gol, ali odigrali smo koncentrisano do kraja. Ovoga puta sa Babićem i Milenkovićem u toj poslednjoj liniji, mnogo znači Gudelj na ovoj poziciji kada je ispred vas i kada može da izvrši korekcije? Pa jeste, i Nemanja isto zna da igra nekoliko pozicija, to nam puno znači. Ali i odlično igrao i Babić i Vleki su odlično ušli u utakmicu, tako da imamo dosta igrača što može da igraju i da svaki trenutak da uđu i da odrade posao. Selektor ti je malo pre u hodniku rekao ubiću te zbog gola. E sad, na koji gol je mislio? Na onaj što si promašio ili na onaj što smo primili? Ja mislim da što smo primili, ipak je to moj posao da ne primimo gol. Međutim, mogu sam i da dam, naravno, i nisam imao sreću i prošlu utakmicu i sad sam, mislim, nisam dobro pogodio loptu, tako da nadam se da će uskoro da imam sreću ili da dam gol. To kod primljenog gola došlo je do malog nesporazuma sa Milenkovićem, mislim. Pa i, mislim, moram da pogledam opet gol, nisam pogledao, međutim, mislim da nismo lepo ispratili prvog čoveka, to je prva greška, a druga greška je da nisam reagovao na šut. Nije to bio kontrolisan pas na mog igrača, međutim moram da se nadam da će lopta da se odbije na mog igrača i zbog toga je mister tako reagovao posle utakmice. Nisu te dekoncentrisali sada Maksa i Žile. Prošlo je 10 godina od one Litvanije. Sada si ponovo u Litvaniji. Ide vreme, prolazi, ali pamti se to zlato? Pamti se sigurno. Čak smo pričali i juče malo o tome. Da, lepo sećanje, velika stvar za nas, ali idemo dalje. Tu ste bili u Kaunasu, ili tako, kad je bilo to prvenstvo? U Marijampolju je igrano, ali mislim da ste bili u Kaunasu. Da, mislim da smo isto bili čak možda i u istom hotelu, nisam siguran 100%, ali prošlo je vreme, tako da, ali lepo je bilo. Hvala ti puno i čestitke na pobedi. Hvala.